što kažu tvoji drugari. Drugari, ukratko da mi se predstavite, da mi kažete omiljenu pesmu Partizana pored himne. Ja sam Stojanović, ali navijam za Crveni zvezdu. Nema veze, došao si lepo sa svojim drugarima, to je fair play, je li tako? Da. Tako treba da bude. Stavku kisto na vezu. Lepo, neka. To je večiti derbi, fair play, i trebate da se sa drugarima slažete i prava borba. Znaš gde se vodi? Tamo na terenu, uskoro će večiti derbi, onda ćemo vidjeti ko je bolje, tako? Tako.